Čista, ispeglana i očuvana garderoba, uredno poređena na Čiviluku, čeka nove vlasnike. Od dečje garderobe do stvari za odrasle, sve to su humane Nišlije donela iz svojih ormana i poklonila nekome kome je to potrebno. Volonteri akcije kažu da je više građana koji doniraju nego onih koji tu garderobu uzimaju. Oni najsolidarniji nisu hteli pred kamere. Videli smo, vi ste se odazvali ovoj akciji. Mnogo žuri, mnogo. Ne, ali samo mi kratko recite. Šta mislite o ovoj ideji? Sjajna. Među onima koji nisu ni znali da se akcija organizuje, a čim su videli, odlučili su da je podrže i doniraju svoju garderobu, su i Nišlijke Sanja i Tanja. Smatraju da je ideja odlična i da svi treba da pokažemo solidarnost. Bolje je to nego po kontejnerima da pretražuju, lepši način svi treba da donesemo. A ipak su Srbi, humani ljudi. Znači te možda vi doneti neki odevni predmet? Naravno, imam puno stvari koje ne koristim. Mislim da je ovo sjajno, da sad ja tu kao šetam, ponesem neku kesu i donesem i to nekom pomogne, mislim stvarno, nema lepše stvari od toga. Mislim da bi svi trebalo, čak i ako nismo do sada, neki ljudi koji nisu do sada to radili, da će se lepše osjećati, da je mnogo divan je osjećaj zaista pokazati humanost i biti human na delu. Šta vi ovako mislite, da li u Nišu ima više onih ljudi koji bi donirali odeću ili nažalost oni koji bi uzeli tu istu? Ljude je možda malo i sramota. Da, sramote danas, u današnje vreme, sramote je reći ja nemam. Sramote je otići u second hand, sramote zaista je ljude sramota, a takva je situacija da zaista i mnogo ljudi nema i živi na rubu egzistencije. Kada bismo ovako živjeli, kada bismo bili solidarni, empatični, kada bismo imali osjećaj za onog drugog pored nas, mislim da bi nam svima bilo lepše, jer svi mi imamo problema. Humanu akciju Dobar Čiviluk realizuje kompanija JISK u saradnji sa Beogradskom agencijom Block & Roll i na taj način obeležavaju desetogodišnjicu postojanja.